One rodove džibače, one bazene da se opate to onda zdibatu. Davore, aj nešto za kameru. Ti si ovako vazda bio pričljiv. Pa ne znam, prolepo, ova prodavnica kineska je predivna, mnogo toga jeftino da se kupi, ali nećemo ništa da uzmemo ili ne bi da se potrujemo. Pravi se dalje na stečanu. Ja ću vam pričati o arhitekturi, vidite li ove jebene komunističke zgrade ovuda, znači užasan grad. Pa brate što kradeš fore, to sam rekao da su komunističke. Aj ti nešto reci rasističko. Najbe i mater svima ođe u pičku. A moraš reći kojima? Crncima, kinezima? Svima. Da, ne možeš Marine, ispadni glavom, Marine. Marin rezerviše put za... Marin je Hrvat i on ćuti. Kao što i treba. I čak se i ne žali kad mu to kažemo. Marine, puši kurac. Ne, nisam ništa čuo, ali šta, u petak idemo u Norvešku. Jeste. Šta želiš postati kad poraste? Veliki Hrvat.